Moje ime je Vuk Radović i student sam prve godine fizike na Univerzitetu Oxford u Velikoj Britaniji, kao i na Fizičkom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Ja sam dobitnik prve nagrade na konkursu Youth Heroes u kategoriji za nauku i obrazovanje za srednjoškolce i studente osnovnih studija. Svako vreme stvara svoje heroje i u Srbiji ima mnogo mladih heroja koji stvaraju u tišini i postižu velike uspehe. Vi ste već imali priliku da na programima RTS-a upoznate neke od njih. To su pobednici trećeg nacionalnog konkursa Youth Heroes koji je pokrenula Exit fondacija u saradnji sa RTS-om i kompanijom NIS. Danas ćemo predstaviti još jednog, Vuka Radovića, pobednika oblasti nauka i obrazovanja u kategoriji srednjoškolci i studenti. Vuče, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošao u jutarnji program i čestitam. Hvala. Ti si student fizičkog fakulteta, ali paralelno studiraš i na Oxfordu. Da. Kako izgleda tvoj plan i program? Kako usklađuješ obaveze? Pa zapravo imam tu pogodnost da mi je raspored jako lep što se toga tiče i da mogu sve da stignem. Ja sam u Velikoj Britaniji nekih 6 mjeseci godišnje i 6 mjeseci sam u Srbiji, tako da uspevam da postignem, iako to deluje jako teško. Da li ima srodnih tema, odnosno predmeta? Eto, zapravo ti si na dobroj poziciji, možeš da napraviš nekakvu vrstu paralele između našeg univerziteta i njihovog i da možda udeliš i kompliment našim programima. Ili ne? Demantuj me ako nije tako. Obe studije su studije fizike, tako da se zbog toga su jako slične. Mada postoje neke suštinske razlike što se tiče učenja nekih oblasti i predmeta koje sam ja imao u vidu još kada sam se odlučio da upišem oba fakulteta i zbog toga sam rešio da pored studija tamo upišem i studije ovde. Kažeš što su studije fizike i pretpostavljam da je opšti program u prvih nekoliko godina fakulteta, a potom se pravi izbor konkretno, odnosno specijalizacije, možemo tako reći, i u tvojoj oblasti. Da, upravo tako. Dakle, 3 godine su osnovne studije, onda 1 godina master studija, na kojima se bira konkretna oblast kojom se student želi baviti u budućnosti. A čime ti želiš da se baviš? Pa tokom srednje škole sam se najviše bavio kvantnom mehanikom. Odnosno, u Petnici sam radio neka mini istraživanja na tu temu. Radio sam i sa našim mladim naučnikom koji radi u Americi na institutu Perimetar, Đorđem Radičevićem, koji je i sam pre toga bio polaznik. Tako da to je neka oblast u kojoj sebe prenalazim. To je uglavnom oblast mikrosveta koja se bavi česticama, atomima i sitnim strukturama. To je ono što mi je trenutno najzanimljivije i u čemu sebe vidim u narednih godina. Da li sebi ostavljaš opciju da se predomisliš? Ko zna šta će se još sve desiti u školu? Pa da, naravno, ja sam tek počeo da studiram. Tako da planiram u naredne 3-4 godine da posjetim razne institute širom sveta i institucije koje se bave istraživanjima iz tih oblasti i da prosto odlučim šta je ono što me najviše interesuje. Praksa je zapravo ono što pomaže mladim ljudima u nauci da se na posledku i opredele. Da, upravo tako. Pomenuo si Petnicu u toku srednje škole nekoliko puta. Si tamo odlazio, prolazio kroz programe, a potom se vratio kao saradnik. Je li to praksa i sa tvojim drugarima, kolegama? Da li svi koji su prošli kroz specijalne programe Petnice negde teže da se tamo vrate pa da podele svoje znanje sa novim mladim ljudima koji su željni znanja i novih iskustava? Da, uglavnom mislim da je to jedna velika prednost institucije zato što uglavnom učenici koji stvarno pokažu interesovanje i koji žele time da se bave imaju priliku kasnije da dođu i da vrate to znanje na neki način novim generacijama. I upravo taj odnos, zato što svi ti ljudi koji su meni predavali nisu mnogo stariji od mene i upravo zbog tog nekog prijateljskog odnosa mislim da sam imao priliku da još bolje naučim i shvatim sve te oblasti. A i to je nekako dodatni motiv. Valjda mladi čovjek može da kaže sebi, evo, ja sam tu na korak od nekog značajnog uspeha. Pa da, upravo to. Mladi ljudi imaju priliku da rade na nečem konkretnom i da zaista na kraju godine napišu nešto ili nešto da nauče ili da istraže ili da pronađu što bi njima značilo i što bi stajalo kao neki konačan cilj tog njihovog rada. Imaš punu policu nagrada, zar ne? Da. Koja je najdraža? Pa eto, mislim da sam u 4. godini postigao najveći uspeh. Ostvario sam 2 zlatne i 1 srebrnu medalju na 3 takmičenja iz fizike. Ali pored tih medalja koje sam osvojio kada sam već bio iskusan i pri kraju takmičarske karijere, da tako kažem, mislim da mi je najviše značila medalja u 2. razredu, jer tada sam kao učenik 2. razreda izborio svoje mesto na takmičenju gde su učenici svih razreda srednjih škole, odnosno učenici koji su bili 2 do 3 godine stariji od mene. Tako da u tom trenutku mi je to najviše značilo, iako možda to nije najvrednija nagrada sama po sebi. Sećaš se najviše tog osjećaja? Pa da. A kako si se osjećao kada si dobio ovo priznanje? Pa bio sam zapravo jako iznenađen zato što nisam očekivao. Zatekao me taj telefonski poziv. Upravo zbog toga što je ovo nagrada koja
svrstavao u kategoriju sve učenike osnovnih studija i učenike srednjih škola. Kako sam ja tek počeo da studiram, nisam očekivao prosto da ću moći da izborim prvo mesto. Ali eto, mladi heroj. Je li te tako posmatraju prijatelji i roditelji? Šta kažu? Pa ne, uglavnom, mislim, ljudi koji me znaju dosta dugo ne doživljavaju to na takav način, zato što su upoznati sa mojim dosadašnjim radom i znaju da to nije palo s neba, već da je tako proisteklo iz nekog dugogodišnjeg rada. Ali ipak izuzetni rezultati su ono što fascinira ljude, kao tako mladog čoveka. Mislim, to tek na kraju dolazi posle svega. Ti ne razmišljaš o tome? Pa ne toliko. Uvek sam radio ono što sam voleo i pro sebi sam davao neke ciljeve koji nisu osvojiti tu nagradu, nego više naučiti i izboriti se na to mesto, pokazati da sam nešto naučio i tako. A nagrade su stigle same po sebi. Ne želiš opterećenje te vrste. Ti radiš, pa ako rezultat dođe, došao je. Pa da, u principu, oblast kojom se bavim nije kao neki sport u kome ili osvojimo nešto ili ne osvojimo, već se dugo godina radi na tome i onda rezultat kada dođe, to je prosto vrhunac celog rada. I negde i očekivan možda. Ipak izostane. Za mnogi naučnike izostane. Tako da u ovoj fazi možeš da budeš zadovoljan. Hvala. Da li praviš već planovi za leto? Kako će izgledati tvoje leto? Kako izgleda leto jednog studenta koji studira paralelno u Srbiji i inostranstvu? Pa konkretno ove godine sam imao pogodnost da sam preneo dosta ispita, tako da mi je ostalo još svega 2 ispita da položim. A jedan od njih? Jedan od njih je upravo danas. posle ovoga, da. Pravo iz jutarnjeg programa odlaziš na fakultet na ispit. Da. A mimo toga ću učestvovati na programu fizike u Petnici i verovatno ću raditi praksu na Institutu za fiziku u Beogradu. Voljela bih da mogu da ti pomognem pa da sada malo testiramo tvoje znanje pred ispit, ali nažalost ovo apsolutno nije moja oblast. Meni ostaje samo da ti čestitam i da ti poželim sreću. Hvala puno. Je li bitno kakva je ocena ili samo da se položi? Pa bitna je i ocena. Pa naravno da jeste. Sa ovakvim rezultatima. Hvala što si bio gost jutarnjeg programa. Hvala što me pozvali. Put nas je ovog jutra odveo i u Banju Junaković, koja se nalazi Pored svih nagrada, priznanja i medalja, ja sam u stvari najviše ponosan na to što sam u 2. razredu odlučio da se takmičim sa učenicima koji su bili 3. i 4. razred i što sam zaista postigao neke rezultate. Nešto što mi je u tom trenutku najviše značilo je prvo mesto na nacionalnoj olimpijadi iz astronomije, gde sam se kao učenik 2. razreda takmičio sa učenicima starijih razreda. Naravno i nakon toga medalja na samoj olimpijadi mi je veoma značila.